Joj, joj, Rejka, vik, šta mi radiš, Rejka, može, dođi. Ajde, najprve. Evo, majstre, sija se kao pista. Onda ću odavlja ga. Vinge! Majstore. A, moj. Evo. Šta je evo? Ostav, Mikice. Ostav, jel vidiš mrljivo dulja što si propustio? To ne vidiš, jel? Ajde, sve iz početka. Sve iz početka. Paket za prvi servis. To je za mene, ja sam prvi servis. 2000 dinara, potpiši to, ne? To je za mene 2000, to sam ja naručio. 2000? Da. Samo potpis. Aha. Sretno. Mikice, sine, šta si ti to kupio za 2000 i otkud tebi tolke pare? Dala mi tetka da kupim nove polovne patike. A? Patike? Hara. Šta, kupio si patike, nisi ni probao? Šta to ima se proba, gazdo, malo nošene polovne? Vidite, znate svoj broj, naručite i gotovo. Hara. Pa ovo je jedna 45, druga 47. Zanimljivo. Pa ništa, vidi, sad samo pustiš nokte na desnoj nozi i Bog da te vidi. Pavica doda na visinu, ti na dužinu, pa kad udarite vas dvoje u šetnju... Ja joj kažem, nemoj obuća, zamis, molim te. A ona obukla crvena. Obukla crvena tamo. A evo nas, evo, stigli smo. Dobar dan, majstore, nepoznati, nepristrasni čovječe. Dobar dan. Dobar dan, nepoznati gospodine iz sveta umetnosti. Da, ja sam stilista. Stilista modnog magazina iz Vareša. Ovdje ova gospođa želi kupiti ovo moje malo auto, a ovdje ovaj njen muž. Dobar dan. Dobar. Vi znači gledate ovu Hondicu automatik, jel? A ništa ja ne gledam, ja se ne razumem u automobile. Ja ću kako moj muž kaže. Da bome, da ćeš kako ja kažem. Mislim, ja da se pitam, žena ne bi smela za volan da sedne, ali nažalost se ne pitam, tako da... Vremena se menjaju. A jesti to što kažete, majstore, sve to. Evo recimo ja ovaj auto prodajem zato što mi više ne treba. Jer kako da vam kažem, ja gdje god da idem, ja sam taj avion. Jeste avion. Ja, na primjer, putujem, po mjesec dana sam na putu. Da me to ispada da smo vi i ja isti, jeli? Nas dvojica smo fakat isti. Molim vas, recite mi, jel vam čuči auto sam u garaži? Lexus, da. Ali mi ne pada na pamet njoj da dam da ga vozi. Za nju treba neki manji, jeftiniji auto. Pa to vam zato vam ja i kažem, gospođo, zato kažem. Pa pogledajte ovo auto malo. Ovo je pravo auto za vas, evo kad vam kažem. Ništa ja ne znam. Ja ću kako moj muž kaže. Tako, ljubavi. Meni je važno da je automatik. Pa jeste, automatik. To je, mislim, automatik je. Jeste, pošto ja sam njega, mislim, ne razumijem se automobile. Ja sam ga kupio zato što je meni bio sladak. Jer kad se otvorio taj salon u Varešu, se otvorio salon Hondin, ja sam odmah tamo otišao. Kad sam ga vidio koliko je sladak, rekao, fakat ja ga moram imati. A čuo sam isto, mislim... A Japanci se ne kvare, znate, tako su... Jeste, to se ne kvari, a kad mu ode deo to ko Svetog Petra Kajgana, nego majstore, li bi mogli vi ja nešto da... Vidi, majstore, da se dogovorimo ti ja nešto. Mislim, ja tebi dam 50 vrića, on traži 600 evra za ovu krntiju, a ti, ako možda mi spustiš cenu, ne valja ovo, ne valja ono, seri nešto. Uf. Japan pravi vrhunska vozila. Ovdje nema reči, je li tako? I opšte je poznato, najbolja vozila pravi osovina Rim, Tokio, Beran. I to vrapci znaju. Ali, Japanac postaje problem kad ostari. Kad postane oldtimer, kad postane egzotika. E onda počinje da bude teret svom vlasniku, jer treba nabaviti retrovizor iz Nagoje. Pa homokinetički,
heterokinetički zglob iz Konamija. A to košta. Oprostite, molim vas, majstora, što se ja kao stilista miješam, ali nije mi jasno što bi poručivali dijelove kad ovo auto radi odlično, mislim, ne kvari se. I zapravo što je najvažnije, fakat uvijek je u modi. Evo, isto vam je ko ovaj ovdje što imam, parfem Alen Islamović, koji sam platio 50 evra. 100 evra sam ga platio. Evo, uzmite to, to nikad neće izaći iz mode. Izvolite, to je moj mali poklon za vas. Ali ne treba da zaboravimo da Honda nikad nije ostavila vlasnika na putu. Koji auto stoji pored puta? Nije Honda. Ne, nikada. Honda, Jazz, iz 1986. automatik. Nikada. Večno. Dobro, evo 500 evra i ne dam više. Ja proste, molim vas, pa samo malo. Pa nije mi dobro, kako šta je, ajde. Zbogom, moj slatki automobilčiću, pa znate li vi šta smo nas dvojica zajedno prošli? Pa sve fashion weekove od onog u Kladnju do velikog fashion weeka Vjerice Radete, Kočević, u Han Pjesku, kad se sjetim. A dobro, ajde, nema veze. Pa nema veze, vi ćete ga čuvati, vaše zlatne ruke, vi ćete čuvati ga i pazit ćete ga. I evo, gospođo, šta da vam kažem, neka vam bogovi drumova daju dobro zdravlje i vjetar u leđa, nemojte više. Ajde više, gde si našla ovog pedera iz Bosne lebati? Ali ljubav je u oglasima. Dobro, evo ti 500 evra. Neku radi servis i brzo kući da mi spremiš stvari i opeglaš za avion, da ne zakasnim. Hoću ljubavi, sve će biti spremno, dođi te coki. Uspeli smo, srce, dušo i auto i 500 evra. Idem sada da se spremim i da bukiram last minute za Hurgadu i vidimo se sutra na aerodromu. E, saki dušo. Gde si našao ovu siljačinu od majstora? Ma, pronašao sam ga u nekim oglasima. Mm. Slušaj me, ljubavi, vidimo se sutra na aerodromu. Ajde. Polako. Evo, to je tvoj deo. Da povem. A što se parfema tiče, to si već dobio. Dobro, to je to. Ajde. Ajde. Ja to ništa ne razumem. Mikice, brkoviti, plavi. Čudni su putevi Safetovi. Šta te briga? Gdje imaš nove patike? Evo ti ovo, vidi. Vidi ovo. Staviš ovo i evo te, spreman si za Fashion Week u Kladnju. A? Majstere! Sutraban. Hej, hoćeš da kupiš patike? Vidi, adidaski. A? Dobra su. Jedna 47, druga 45. Da, nevjerovatno. Pa hoću. Pošto su? Dve i... Da tebe 2200, ajde. Obe?